Znaš što sam vas zvao? Što? Čekam poziv od Deri Cash kredite iz banke, pa sam vas zvao da mi budete žiranti. Pa, može, nije problem. Dete, daj te kompire da časti tata. Ostavi to, zvoni telefon, ostavite kompire. Molim. Dobar dan. Da, ja sam. Izvolite. Dobro. Da. Čekajte malo, gospođo. Kako mi ne trebaju žiranti? Kakav mi je to povoljan kredit bez žirante? Čekajte, ja sam tražio kredit gde ima žiranti. Taj kredit hoću. Jeste. I sad ti mi kažeš meni ne treba mi žiranti. Ama ja tebe... Jel znate vi, gospođo, šta je danas najtraženija roba u Gračanici? Nema da me zezate. Nije zejtin, nego žiranti. Pa ne mislite valjda da ću ja da otplaćujem taj kredit?